čestitam na velikom uspehu. Anđela, reci ovaj, zašto si dobila pehar? Pa, osvojila sam drugo mesto na Mastersu. Igrali smo... S kim si igrala već? Igrala sam protiv Dijane Milenković. Aha, i ona je tu negde pobeže. Pa da, ne znam gde je. Tijana, ti imaš jedan pehar za koje? Da, ja sam osvojila treće mesto, izgubila sam od Anđele. Aha, znači baš je bio taj direktni... Da, za treće mesto mi se nije pojavila protivnica, ali... Dobro. Luka, ti imaš najviše pehara ovde? Ja sam osvojio Masters do 16 godina i Masters do 18. Aha, ti si ovaj baš ušao u formu bio tada. Da, posle toga sam osvojio i srpski Masters do 18. A, svaka čast, ili ima još neka kategorija? Ne puštajte ovdje očitno. Pa ne, nažalost. Đorđe? Drugo mesto na Mastersu do 16, izgubio sam od njega. Koliko je bila? 6-2-6-2. Dobro, i ili vam prija ovako snimanje, naravno, slikanje? Da? Da. Tijene? Da, da, totalno. Stvarno? Da. I tebi? Da. Ništa neprijatno? Ne. Uvežbani ste. Aha, ovi mali su mi rekli ranije da im ne prija baš. Pa, onako. Da. Meni je ovo prvi put. Aha, ili jasno? Da. A do 12-14? Nisam bio. A vidiš, i to je možda poruka za druge da budu uporni i da vežbe, tako? Pa da, ja sam 2016. godine napravio baš dobre rezultate. Aha. Do tada, mislim, igrao sam, ali nisam imao neke dobre rezultate, ali u zadnje vreme baš sam u formi dobro. Hvala puno i srećno u sledećoj godini. Hvala.